Sada je na vreme, na redu je ovaj kviz, odnosno vreme za ono što ste čekali sve ovo vreme, nemojte još da idete. Rečeno mi da kupim malo vremena, a sad ću to da prvo uradim jednim priznanjem. Lagao sam vas sve vreme, imamo nešto na YouTube-u, na chatu, do duše jedan aplauz, jedno idemo, tako da može jedan za YouTube, jedan aplauz. A mi se pripremamo sada za kviz koji tradicionalno vodi Sloba Marković, dakle nagradni rsnog kviz. Ove godine ga sponzoriše Pulsek, a nagrade su, ako smem da kažem, prvo i drugo mesto, nagrada je Flipper Zero. To je uređaj koji je u posljednje vreme digao dosta veliku pršinu u medijima. Može Slobo da, jer ima nekog iz Ratela ovde, da digne ruku, da popričamo malo o tom Flipperu, dobro. Zatim imamo vaučera za kompjutersku opremu i Tamagotchi. Dakle, ako smo spremni tehnički, nismo još, jesmo, samo da vidim. Evo, čim budemo spremni tehnički za kviz, Slobo, ti preuzimaš binu. Evo, lagano da se mi tu prikačimo. Ovo je meni najzanimljiviji deo, zato što nisam na bini, a gledam i pratim kako svi učestvujete. Slobo će to tradicionalno sjajno da izveze. Naravno, možete učestvovati tako što skenete QR kod koji je ovde na ekranu. Evo, imamo još učesnika, slobodno. Dakle, prve dve nagrade je Flipper Zero, zatim vaučeri za kompjutersku opremu i Tamagotchi. Mlađi verovatno ne znaju šta je to Tamagotchi. Naše mlade koleginice koje su tu bile ceo dan sa nama da nam pomognu i Slobo deluje da smo spremni. Slobo priprema pitanja sada. Šalim se. Može. Mislim da može samo ja da podelim ovaj ekran ili da mi ga podeli neko iz režije. Aha, E, evo ga. podelio ga iz režije. To je E, to. to je to. Odlično. Samo da ja Boga mi, vidim ima kako dosta ovo da... zainteresovanih, koliko vidim. Ostavljam vas u sigurnim rukama Slobodana Markovića i želim vam puno sreće. Izvolite. Ok. Došli smo do kviza, koji ove godine velikodušno podržava Pulsek. I mislim da ćemo baš lepo da se zabavimo. Molio bih vas ili da skenirate ovaj QR kod koji vidite na ekranu u vašim mobilnim uređajima ili da odete na adresu ahaslides.com kroz rsnog9 ili da odete na adresu rsnog.rs kroz kviz. I kada odete na tu adresu, moći ćete da se prijavite na kviz. Prijava može da počne sada. Evo ga Dejan, Vladan. Znači tu ćete uneti e-mail adresu koja nam je potrebna zato što ovaj kviz mogu da igraju i oni koji nas prate preko streama. Pozdrav za one koji nas prate preko streama. Da bismo znali da vas kontaktiramo na koju adresu da vam pošaljemo nagradu za slučaj da dobijete. Nagrade kao i u proteklih mnogo godina spremio je Nenad Krajnović. I pitanja na kvizu uopšte neće biti laka, što mi posebno daje zadovoljstvo vođenja ovog kviza sa teškim pitanjima. Pitanja su iz oblasti cyber bezbednosti, iz oblasti networkinga i ja sam malo onako posejao par pitanja koja su vezana za cyber kulturu. Tako da ajde da sačekamo još neko vreme da se prijavi još vas pa da krenemo. Trideset jedan, trideset dva, trideset tri. Da li ima, ne, može da podigne ruku ako je neko još uvek u procesu prijavljivanja? Ne? E pa dobro, onda krećemo za tri, dva, jedan. Krećemo sa kvizom sad. Dakle, 18 pitanja. Prvo pitanje. Pogledajte na vaš uređaj i pročitajte ga. Koji standard treba da podržava email klijent da bi funkcionisalo digitalno potpisivanje poruka?
Uf, pa ovo je bilo prilično onako, kako bih rekao, neočekivano. Naime, radi se o S-MIME standardu, koji je standardizovan, znači Secure Multipurpose Internet Mail Extensions, standardizovan RFC 8551. Proton Mail je naravno švajcarski servis za bezbedan e-mail. Ovo što ste vi mislili da je zapravo standard koji opisuje šemu enkripcije javnih ključeva, a pod D je Object Signing and Encryption, koji definiše način kriptovanja čega, Krajko? Nije bitno. Samo znamo da nije tačan odgovor. Ok, idemo sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje je... Aha, tabela. Dakle, ono što je vrlo bitno znati jeste da što brže odgovorite, dobijete više poena. Tako da idemo sljedeće pitanje. Pitanje broj 2. Šta je TCPAO? Okej, ovo nije bilo loše. Ja sam očekivao da će ovdje biti dosta lošije. Dakle, TCP Authentication Option, novi mehanizam autentikacije TCP sesija koji je definisan kao zamena za MD5, posebno kod BGP sesija, definisan u okviru RFC 5925. Naravno, ostali odgovori su izmišljeni. Da vidimo tabelu. Tabela JDO i dalje vodi, ali tu biće napeto do samog kraja. Ok, idemo sada na jedno teže pitanje. A to je, koliki je maksimalni protok jedne TCP sesije kada je kašnjenje 30 milisekundi i Windows size 64 kB? Dobro, nije loše bilo, nije loše bilo. Tačan odgovor je dakle pod B, 17,4 megabita. Zbog načina funkcionisanja standardnog TCP protokola i sliding window algoritma, protok značajno opada sa povećanjem kašnjenja bez obzira na fizički protok na komunikacionom linku. Jedan od mehanizama obezbeđivanja većeg protoka je uspostava više paralelnih TCP sesija, što se koristi kod download akceleratora. Da vidimo kako ovdje napredujemo. U Joe Doe ide melje. Idemo u pitanje 4. Kako Quick protokol obezbeđuje tajnost komunikacije? Dakle, TLS je integrisan u Quick i Quick je definisan naravno RFC-om 9000 i u okviru njega je integrisan TLS protokol koji obezbeđuje tajnost komunikacije, što je objašnjeno u RFC-u 9001. Ok, idemo dalje. Koji dekadni broj odgovara ovom binarnom? Ja sam inače htio da povećam vreme potrebno za odgovor, međutim, Krajko rekao da mrežni inženjeri razmišljaju binarnim ciframa, tako da nije bilo potrebe. Tačan odgovor je 165, to jest 128 plus 32 plus 4 plus 1. Eto, ovdje nije bilo sreće, ali zato neki koji su kliknuli srećno su se popeli ovdje. Idemo dalje. Šta je BCP 223? Auto. Novi motor Škote.
Pa dobro, nije bilo loše ovo. BCP 223 je Network Time Protocol Best Current Practices. To je skup preporuka vezanih za korišćenje NTP protokola. Ovo pod A je BCP 224, pod B je BCP 220, a pod C ste prepoznali BCP 38. Ok, da vidimo kako stojimo sa leaderboardom. Upo, ovde bit će gusto do samog kraja. Ljuta je borba. Idemo u sledeće pitanje. Pitanje 7. BGP MED atribut se koristi za izbor bolje rute kada se prime dve ili više ruta od... Ups, tačan odgovor je pod A. Ovaj BGP atribut se oglašava preko eksterne BGP sesije i koristi se u situaciji kada router dobija više ruta za isto odredište od istog AS broja. Naprimer, kada između dva AS broja postoji više različitih linkova. Ovi ostali odgovori nemaju smisla. Da vidimo kako stojimo sa rezultatima. Vadim, naravno, očekivano. Dobro. Idemo na pitanje sledeće. Čime dolazimo negde skoro do sredine. Kako se zove ransomware otkriven prošle godine, aktivan je i u ovoj godini koji napada kritičnu infrastrukturu? Da, tu je bilo raznih lutanja. Tačan odgovor je pod E, Avos Locker. Ove ransomware napada kritičnu infrastrukturu u Americi, zapadnim zemljama i vodećim arapskim zemljama, napisan je u C++-u i izvršava se kao Windows konzolna aplikacija. Ovo pod A je izmišljeno, ovo pod B je srednji bloker u odbojci, a ovo pod B, C je Blockware Solutions, firma koja se bavila proizvodnjom i prodajom računara za Bitcoin mining. Dobro, ajde jedno pitanje koje ćemo, o da, J-Doe uzvraća udarac, to se tako kaže. Sledeće pitanje, ajde, ovo ćete svi da znate. Šta je Ansible? A možda i neće da znaju. Da, vidjet ćemo. Da, dobro, skoro svi. Dakle, Ansible je platforma za automatizaciju, razvijena od strane Red Hat-a i bazirana na Pythonu, namenjena za automatizaciju raznih poslova u oblasti ICT-a. Da vidimo kako stojimo sa leaderboardom. Ok. Idemo na pitanje broj 10. Malo teže. Koliko je propagacijsko kašnjenje na optičkom linku dužine 1000 km? So if you have 1000 kilometers link, what's the propagation delay? Opa, tačan odgovor je po C, znači bio je u pravu krajku. Brzina prostiranja svetlosnog signala kroz optičko vlakno je 2/3 brzine svetlosti u vakumu, što iznosi 2 × 10^8 metara u sekundi. Kada se 1000 km podeli ovom brzinom, dobije se 5 milisekundi. I ne može da bude manje. Što je bitno znati kada se posmatra izveštaj pinga ili trace ruta. Ok, da vidimo. Dobro. Imamo neke nove oponente ovde, ali J-Doe i dalje melje. Pitanje broj 11. Koliko je potrebno hakerima da skeniraju ceo internet na slabosti? So how much time do hackers need to scan all the internet for vulnerabilities? Uh,
Bilo je tu lutanje raznih, ali je tačan odgovor 45 minuta prema podacima Palo Alto Networks. I kada se pretpostavi koliko je aktivnih takih hakerskih grupa, jasno je da manje više svaki računar koji koristimo je stalno pod nekim skeniranjem. Ajde da vidimo kako stojimo. U, Petra ozbiljno napreduje ovde. Biće ovde neizvesno do samog kraja. Ali zato idemo na pitanje broj 12. Naš mučeni IPv6. Koji procenat korisnika pristupa Google servisima koristeći IPv6? What's the number of users that access Google services using IPv6? Oof, yeah, amazing, isn't it? 45% je tačan rezultat prema podacima koje je Google objavio početkom novembra 2023. Od svih korisnika koji pristupaju Google servisima, samo rekao bih posle toliko godina koristi IPv6. Biće nama mnogo teško sa IPv6. To je bila tema kojom smo se inače bavili pre 10 godina, na prvom rasonogu kupljenju. Eto, tako je, to je pitanje koje je omogućilo da ova borba postane neizvesna do samog kraja. Ali ima još tu pitanja koje će biti veoma interesantna. Pitanje broj 13. Koji je najposećeniji web sajt na svetu? Ok, očekivano, mada ima neki koji misle da tu Kinezi melju, međutim ne još uvek toliko, tako da je prema statistikama u 2023. godine najposećeniji bio website Google-a. Ok, Aleksandra, hvata priključak. Pitanje broj 14. Koliko maksimalno karaktera može da ima naziv hosta na internetu? So, the maximum number of characters that a host of internet can have. Opa. Opa. So, according to RFC 1035, prema RFC-u 1035 maksimalna dužina naziva hosta je 255 znakova. Treba to ponoviti s vremena na vreme. Ok. I dolazimo do poslednjeg pitanja sa krajkovog spiska. A to je pitanje broj 15. Kako se štiti razmena zonskih fajlova između primarnog i sekundarnog DNS servera? So the exchange of zone files between primary and secondary DNS servers, how it is protected? Okay. Tačan odgovor je pod D, pomoću TSIG-a. RFC 8945 definiše način primjene njegove, u pitanju je protokol koji radi na aplikativnom nivou. DNSSEC pod A obezbeđuje zaštitu komunikacije između klijenta i DNS servera. TLS obezbeđuje kripto zaštitu bilo koje TCP sesije, a HTTPS obezbeđuje kripto zaštitu komunikacije sa web serverom. E, sad idu moja pitanja koje su iz domena cyber kulture. Pa da vidimo ko će da odnese prvu, drugu i treću nagradu. Ali za sada deluje da će biće ovo, vidjet ćemo, još napeto. Dakle, prvo pitanje iz oblasti cyber kulture. Delfin iz kog filma je bio inspiracija za maskotu uređaja Flipper Zero? The name of the movie from which the dolphin on the Flipper Zero got this appearance.
Da, jeste Flipper, postao je taj film, međutim, to nije taj delfin. Tačan odgovor je pod C, radi se o delfinu koji razbija lozinke iz filma Johnny Mnemonic, po priči Williama Gibsona. A pod B i D su naravno crtani filmovi. Ok, da vidimo ko će tu sad, znači tu sad dolaze novi likovi, dolaze pri vrhu tabele, da vidimo da li će uspeti da se probiju do samog vrha, zahvaljujući pitanjima iz oblasti cyber kulture. Pretposlednje pitanje, kako se zove veliki jezički model koji je nedavno predstavila kompanija XAI Elona Muska? Prošle nedelje, tačnije. Dobro je, pratite društvene mreže, tačan odgovor je naravno Grok. Ovo podaje stvarno ime sina Elona Muska, verovali ili ne. A odgovori pod B i D su izmišljeni. I poslednje pitanje, ali da vidimo pre toga kako stojimo sa rezultatima. Znači ovde ima još, može svašta da se desi. I poslednje pitanje, ja mislim da će brzina odlučivati u njemu. Kako se zvao virtuelni ljubimac koji se izlaže iz jajeta poteka u Japanu kasnih 90-ih? Naravno, pravi odgovor je Tamagoči. Ostalo su takođe junaci iz video igara koje su potekli u Japanu, ali nisu se izlazili iz jajeta. I da vidimo ko je pobednik RSN kviza za ovu godinu. Rekao bih da je Jay Doe. Dakle, ko je Jay Doe? O, bravo, bravo, bravo. Andronikos, my man. Congratulations. Okay. Congratulations. Evo idemo, dakle, rekli smo prve dve nagrade su Flipper Zero. Čestitamo još jednom, bravo, congratulations. Druga nagrada je isto Flipper Zero, Petra. Petra? Ko je Petra? Vi ste? Okay. Uručite sama sebi. Ok, Slobodan, ovo si ti igrao, ali tako? I Slobodan, nisam ja. A, nisi, da? Slobodan. Slobodan, izvolite. Sad smo već ušli u ovaj opušteniji deo. Slobodan, ako se ne ljutite kad ste se javili danas za reč, teo sam da pitam, je li imate nešto sa Desingericom? Jako ličite na čovek? Ne znate ko je. Ok, molim vas, uručenje nagrade. Pa to je ovaj jedan, trenutno aktuelni, čestitamo još jednom, hvala Slobodane. I idemo četvrto, je li tako, Vadzijem? To je to što se tiče kviza. Ja mislim da smo završili sa... A vaučeri za kompa, da Tamagoči? Zar nemamo četiri nagrade? Ne, nemamo četiri. A to je u trećoj? Ja se izvinjavam. Gospodin, treću nagradu koja je vaučer za računarsku opremu plus Tamagoči. Plus Tamagoči, to je treća nagrada. Čestitam. Svi su dobili Flex Optics šalove. Okej. I dobit ćete još po jedno srce ovde Sabine. Dame i gospodo, Slobo, ako si završio, mogu da odjavim. Hvala još jednom, draga publiko, dragi gosti, došli smo do kraja 9. RSNOG konferencije. Još jednom se zahvaljujemo svim učesnicima, kao i onima koji su podržali održavanje ovogodišnje konferencije. Pre svega pokroviteljima, registru nacionalnog internet domena Srbije, Serbian Open Exchange, a onda i sponsorima Team Camry, Flex Optics, Ripe NCC i Pulsek, kao i prijateljima konferencije Unicom Telekomu, Zelen Data Centru i Orion Telekomu. Hvala vam još jednom na pažnji, vidimo se sledeće godine na jubilarnom 10. RSNOG-u. Bili ste divna publika. Hvala.